Mislim da su veliki izazovi ispred Srbije u mesecima koji su ispred. Sada, da li ću ja biti deo toga ili ne, pokazat će vreme i verovatno neki sledeći sastanci. Zaista nismo razgovarali o tome, zato što jednostavno ovo je prvi put da smo se nas dvojica uopšte sastali i da smo razgovarali o nekim stvarima ove vrste i mislim da nije tu bilo ni prostora, niti je bilo po meni, niti je bilo u ovom trenutku moment da se razgovara oko nekim specifičnim stvarima za neku našu buduću saradnju. Ovo je bila prvi kontakt u kojem mi smo trebali da vidimo koje su stvari koje nas spajaju ili koje nas razlikuju. Sad vidjet ćemo šta će doneti neki sledeći razgovor.